Pojava letnjih temperatura u aprilu mnogi vozače podsjetila je da je vreme da provere rad klima uređaja u svojim vozilima. Ipak, ovog leta provera bi mogla da bude teža nego prethodnih. Udruženje Autoservisa Srbije najavilo je da bi mogli da prekinu sa servisiranjem klima uređaja zbog propisa koji zahtevaju posjedovanje adekvatne licence za to. Propis je uveden 2016. ali su serviseri, kako tvrde, tek pre dve godine obavešteni o besplatnim obukama, pa ih je do sada prošao tek mali broj. Dodatni problem, upozoravaju, predstavljaju i pojačane kontrole inspekcije. Više o ovome u priči Lane Radmanovac. Vlasnik autoservisa Đorđe Šljukić prošao je obuku za servisiranje klima pre mesec dana i još uvek čeka sertifikat B, dok mu resorno ministarstvo ne izda dozvolu, aparat neće smeti da koristi. Kad čujete da je inspekcija bila kod kolege u jednom mestu, u drugom mestu, u Kragujevcu, u Vojvodini su bili na par mesta, onda i vi naravno se plašite da ne dobijete, da i vi nemate problem s inspekcijom i onda moramo, šta ćemo, moramo da obustavimo punjenje dok se ne reši status sa sertifikatom B. Đorđe kaže da problem nije samo sporo izdavanje sertifikata, već i nedostatak mesta na kojima se obuka za servisiranje klima danas vrši. Pošto nema mesta za obuku, kasne sertifikati, vi imate sada problem da ja evo moram ovako da stopiram u mom servisu punjenje klima stanica i servis klima stanica zato što jednostavno ne smemo, zbog inspekcije ne smemo. Kada je 2016. Ministarstvo za zaštitu životne sredine izdalo uredbe koje su se, između ostalog, odnosile i na sertifikaciju lica koja obavljaju delatnosti u vezi sa fluorovanim gasovima, iz Udruženja Autoservisa Srbije kažu da o tome nisu bili blagovremeno obavešteni. U ovom momentu u evidenciji ministarstva manje od 80 fizičkih lica autoservisera koji su prošli obuku i stekli sertifikat B, nijedan autoservis nije upisan u evidenciju. U nekim našim procenama negde oko 200 ljudi može da prođe obuku za mesec dana, a opet sa druge strane naša procena da negde oko 15.000 ljudi treba da prođe ovu obuku ako stvarno hoćemo da se držimo slova zakona i onoga što je propisano. Međutim, u saopštenju resornog ministarstva koje je Euronews dobio, stoji da je obuku za sticanje sertifikata B do danas uspešno završilo 511 lica, od čega je njih 114 dobilo sertifikat, dok ih je 60 u proceduri. Uprkos apelima da se reše aktuelni problemi, do razgovora sa predstavnicima iz ministarstva je došlo tek ove godine. Ukazali smo na to da ova situacija pogoduje samo onima koji nelegalno rade, koji imaju nelegalne radionice, koji prodaju nelegalno kontrolisane gasove, tako da umesto da rešimo pitanje kojim se bavimo, mi ga samo još dodatno produbljujemo. Udruženje je ministarstvu predložilo da se obustave inspekcijske kontrole kako bi serviseri mogli da se informišu o zakonskim obavezama, a jedan od predloga tiče se, kako kažu, i razumnog roka za sprovođenje obuka i sticanje sertifikata. Međutim, iz resornog ministarstva navode da trenutno ne postoji preopterećenost raspoloživih kapaciteta za obuku, a time ni potreba za dodatnim centrima. Lana Radmanovac, Euronews. Profesor Saobraćajnog fakulteta u penziji Milan Vujanić kaže za Euronews da je neinformisanost autoservisera o posjedovanju adekvatne licence za servisiranje klima uređaja u vozilima obostrana greška i servisera i države, kao i da za ovakvu trenutnu situaciju postoji rešenje. Problem se može rešiti sa, to ne bi bilo prvi put, sa odlaganjem primene striktne na neko kraće vreme dok oni ne prođu taj kurs, jer inače kako servisirati klime koje moraju da se servisiraju, kako su servisirane do sada pre nego što je bilo tog kursa. Znači neki razuman kraći rok pomeriti primenu tog zakona, ali to objaviti. I ja mislim da bi oni svi sad to vrlo rado prošli da ne dođu u poziciju da im se zabrani rad.